Evo nas negde u bloku. Sneg veje. Veje. Tu smo ostavili biciklo i penjamo se gore na Crni krst. Gore, možda i ne bude crven. Joj, ova farba! Minus 9 je stepeni. Dobro. Idemo na Crveni krst ili samo na krst, zavisi. Ajmo. Očišćena ulica Terazija je očišćena ulica, ali ne od snega, nego ne znam ja od čega. Od ljudi? Od ljudi. Snega ima koliko hoće, te ima i mnogo je klizav. I još uvijek veje. Provejava. Kocka po kojoj ne može ni leti da se voda prođe. Ali zato zimi može. Kada smo sad? Ujebem ti život. Auto po sred puta.